在数字经济和绿色发展领域开展积极合作。多年来，在“一带一路”框架下，中塞绿色合作稳步推进。Trudili ste se da u tom poslovanju ispoštujete sve ono što su i prioriteti i ciljevi zelene agende. Vaše kompanije su itekako pokazale da je moguće spojiti industrijski razvoj i zaštitu zdravlja ljudi. 2012. 1,36 kg. Velika vrednost. Da bi primenom svih ovih investicija, a naravno i nekih tehnoloških mera, poboljšanja procedura koje smo implementirali, 2024. imali 0,17. Imali smo 2022. godine 2,8 tona CO2 po tonu gotovih proizvoda. Puštanje bogat svih ovih postrojenja kojima se govorio 2024. 2,07.